Dakle, drugo kola, dve pobede. A baš kickboks. Pa dobro, kickboks mi je dao veliku prednost ovde u iskustvu, uopšte u samom snalaženju u ringu. Drugi put sam ušao u ring gde ne koristim noge i evo, zabeležio drugu pobedu. Redovno smo trenirali, uvežbavali neke stvari i krećemo da radimo i boks ujedno pored i kickboksa. Znači u prostorijama gde mi treniramo od skoro, od prošle godine, krajem prošle godine otvoren je i boks klub Zaječar, tačnije boks akademija Zaječar, gde je trener Boban Stojanović, prvi trener kluba. Tu smo naravno i mi gde treniramo kickboks i radimo i kickboks prvenstva koja nas čekaju u toku godine. E sad, da li ti možda poneka noga krene onako automatski? Pa trudili smo se na treninzima da ispravljamo to da noga uopšte ne kreće, da se skoncentrišemo na te neke ručne tehnike, da isključimo noge što se tiče udaraca, da samo to radimo na kretanju i to je to. Ide nam, krenula nam je za rukom dobro. Dobro, a reci mi, ja sam pitao i tvog protivnika koji je morao da preda meč, očigledno, zbog neiskustva, a tvog većeg iskustva. Šta misliš da je presudilo u celoj ovoj priči? Pa iskreno mislim da je iskustvo presudilo u par nekih situacija. Sam ja osetio šta mogu, kako mogu i da li mogu da krenem napred. Kad sam osetio da naravno mogu da krenem napred, da ne bi rizikovao, ja sam odlučio da meč završim u svoju korist i da... Videli ste i sami kako se to završilo, prekidom, to jest predajom trenera, jer nisu želeli da se njihov takmičar više povređuje.